Brat ovdje, dobrodošli u novu epizodu na MCSG-u. Danas igramo na Rapid Survival Games 4 i jako me oko svrbi, znači bože! Eto, sad sam probudio sestru, znači ako nisam pola 9 ljudi, ja već snimam epizodu. Ustao sam negdje prije pola sata i onako gledam, jučer sam znači platio internet, nisam imao interneta, jučer bi vam već stavio epizodu. Ali dobro, i znači sve super, ja ustanem, gledam malo druge youtubere i rekao da ja snimim klip i snimam već pola sata, to jest nije baš pola sata, ali 10 minuta baš i ne ide, ima dosta. Vidio ove dvije cure tam, hej, pa jeste glupe. Ej, bože, kad vi, ej, niste vi za Hunger Games, šalim se, naravno, nemojte se ljutiti, ja se malo šalim, znate kakvih se cura PvP-era ima, eto je malo zabagovala. Znači, ima oni cura burazeru, razbijete, znači ne moš je hitovat koliko cura strejfa. Znači, ubijaju brašno neki cure, znači stvarno. Sam vi cure koji igrate samo naprijed, vi ćete biti najjače, pogotovo ako gledate Nugata, šalim se, fuck. Ajmo. Znači sad sam ustao malo sporo kupim. Okej. Baš me zanima je li ima cura da prate Nugata, hej. Da vidim. Ajmo. Ali okej, znači... lud sam nešto, nemam pojma šta mi, ali nisam se nešto puno ni naspavao, ali opet sam lud nešto, nemam pojma šta mi se dešava. Tu me ubio danas lik. Znači, eto, lik me pojeo, nisam ga ni hitovo šta mi je napravio. Kad oni ovo meni ne lutuju, eto. Daj mi goldenku, ništa, eto boots. Ekstra, full iron. Boli nas dupe, jel tako? Vidi pa kako ne uzmu ovo iz kuće, to mi ne ide u glavu. Evo kad ja imam već 2 dijamanta. Pa ovo ni huahvi nemaš, šalim se naravno. Znači nešto sam danas prolupo stvarno, tako da ako ja, eto haker piše, pa to je to. Znači ako nešto kažem, znači zezam se, sigurno lud sam nešto. Da vidim ko hakuje, a ko ne hakuje. Ej, kad ja skočim na leđa ću mu sad skočiti. Eto. Joj, znate kak ja nekad znam, igram i ovako mu na leđa skočim i u glavu ga udaram gore. Ovaj lik gore ni armora, ne zna ni kak se zove. Eto, kad on meni bježi tu da stanem i da zaspijem ovako, neće ni tad prići. Eto, ovaj hakuje 100%, gledajte šta sam rekao. Da im baš hoće doći tam. Ej, pa hoće, hvala Bogu. Ej, pa koliko ih ima i kila ovdje, ej. Ovog želim ubit nekako silno. Zašto mi ide na živce? Vidi ga gore glavu digu. Gleda momčina. Hajde. Hajde. To. Ajmo dalje. Oj bože, znači. To. Tražili ste ovako da budem nešto, da imam imam motivacije danas nešto puno. Ali nemam pojma šta mi se dešava. Ovaj lik je uzeo one gore tier 2, ja bi tu, eto ne može, sad su pustili glavu. Onda da čekam ovog lika, a šta mislite? Evo mogu tu baciti. Znači ljudi, bližimo se prema 6k subscribera, kako vas volim. Znači ne mogu vam opisat, prejaki ste. Ovaj lik se stekao od jedne tier 2, nije imao ništa. Gledaj ga sad, lik je bože, eto. Hajde dolaz dole. Znači pokušaš ga ovako kad skoči, ja ću bum zapaliti, ovako će on pas točno u vatru. Zamislite ovako da skoči točno u vatru. Oš sić danas. Da se ne bi ja gore penju. Ej, sad kad bombu ovako izvadim, šljuz, bacim u gore bombu. Vidi ga. Pa jesi retardiran. OMG. Ma daj, ovaj lik je glupa.
Nebitno, ajde. Dobro, daj, ajde, silazi. Eto, blok glitchuje, vidio sam. Trojica, vam, odaje na spawn crafta Diamond Sword. Nemam šta čekat. Eto, on je glup. Koliko ja strela imam? 20, nije loše. Nego ljudi, znači blizimo se prema 6k subscribera, stvarno hvala, još negdje 20, ali izbacu ja još prije klip, pa možda i tad dođemo, znači ne mogu vam opisat koliko ste jaki. Sad će ovaj mene dole prate, Joj, kad ja vidim ovako lika, da sjednem i da plačem. Burazeru, jedno srce meni ostalo. Ja se pobio vamo, ni ne gledam. Ima dosta timera, vidio sam tamo trojicu u timu, tu su još dvojica. Ne znam, moram ići crafta da... Eno i tamo i dvojica. Taman rekao ode crafta, tajde Diamond Sword da se okrenem da ga pokajmačim kad ono jedno trojica na to. Ma to je to. Što je ovaj preletio ogradu onu? Oh my god. Evo ga lik vama, evo i on su ta dvojica. Oh my god, ne znam stvarno šta ću ovdje napraviti, pošto moram se stvarno malo fokusirat na PvP sad. Ali vatru ugasim, meni treba 6 minuta da je ugasim. Moram se malo fokus na PvP sad, jer ipak nisu ovo loša dvojica timera, tako da... Fali mi još srce i pola, ali ću se okrenut. Zato što... Ma daj, ovaj mi uzeo 148 hitova. Vidi lik jede, trči i jede goldenku. Ma daj, ajde. Hajde kući, hajmo. Laganica. Evo da se on tu pobijaju. Ohoho. Daj, hajde. Sad će mene ovaj napucat jednom sordinom. Kaže noobs. Joj, on jede goldenku i deri se meni noobs. Joj, bože. Oj, pa umrijeće ovaj retat. Oj, meni sad je malo počelo lagat. Ajmo. Joj, 2 HP. Misli 2 hrca. 2 hrca možda. Daj, hajde. Sad ću te ubiti, sam zato što si napisao noobs. Sad kad dođe drugi mene tu. Haha. Ma ajde, bjež tamo, ovaj mi je sumnjiv, ovaj će me jednom udat i umrijeću. Sumnjiv mi je lik skroz, tako da... I need FNS, jebi ga burazeru, i ja trebam. Ajde. Vidio on mene valjda htio zapalit, šta on glumi? Eno i tamo dvojica, stekovani su i to pravo. A više se baš i ne žalim zbog timera jer... Isto je rekao i Huah, znači, svi vi volite igrat sa prijateljima, realno. Ali oni koji se timuju, znači, u hubu, oni mi idu na živce, eto. Ovaj nije hrane imao. Frod daj, Frod. Ti kej pruža. To, care. Tu neko dole žderi. Daj da ga vidim. Pogodi me, lik na drvetu gore. Stone sword, drž, ajde, eto ti. Pa kad te ošnem jednom ovim fishing rodom, ode ja na spawn crafta Diamond Sword. Viš ti ovo. Još nas je
petorica, to je šestorica sa mnom, tamo s trojica u timu. Stekovali se oni, nije lik imao ni leder. Onaj pants, onaj. Leggings. Oj bože, lik se znači pravo steku. Ja idem na spawn crafta diamond sword. Tako da ću biti full iron diamond sword. Da vidimo. Šta ja mogu tu još craft? To. To je to, 26 strela, znači ne mogu više ovo držat, ne mogu, idem to negdje pobacat u vatru, šta treba ništa, full iron. Da vidimo. Ajmo mi onu tamo trojicu, evo ih. Ajmo mi sad njih malo tu igrat, da i rukama sve ubije. Pa ovaj samo stoji i gleda, no gato će ubijati, jel tako? Aj ti dozvan. Aj ti dozvan. Pa svu trojicu ja ubio, eto. Šta je ovo? Znači masakar. Da vidim. Aj nek dođe i ovaj da ga odmah i njega ubije. Nema goldenke, joj, ja sam sad, hladne su mi ruke i to skroz pravo. Da vidim gdje je ovaj, malo me trta. Daj, uzet će mi tamo lik full iron. Ma daj, neću ti ja čekat deathmatch, nema tu priče, yes! Evo ga vatromet. To je bilo to, ljudi, nadam se da ste uživali u ovoj novoj epizodi Minecraft Survival Gamesa. Svu trojicu sam ja ubio, daj gledaj. 1, 2, 3, je tu i četvrti, i tu je i peti, tu je i šesti, oj, sedmi je tu. Oj, burazar, ove smo ubili. To je bilo to, ljudi, nadam se da ste uživali u ovoj novoj epizodi Minecraft Survival Gamesa. Vidimo se u sljedećoj i Connection Lost, to je to. I vidimo se u sljedećoj, to je bilo to. Pozdrav!